Sprema joj mazije i čuva je. Specijalno za Srbija danas Luna otkriva koliko je Marko postao emotivniji i pažljiviji od kada su saznali za bebu. Luna Đuganić će za par meseci postati mama, a sada se prvi put nakon objavljivanja lepih vesti pojavila u studiju Šimunovcima kako bi gostovali emisiji Amidži Show. Novinarke portala su joj u ime redakcije čestitale na buduće majčinstvo, a ona je otkrila između ostalog da li su radili na tome da postanu roditelji, koliko se Marko Miljković promenio od kada je saznan da će postati tata, budući da ga je dugo pratila reputacija ledenog momka. Planirali smo bebu, stvari mi smo otišli na odmor i tamo smo se opustili i eto. Marko i ja smo super, baš smo pravi tim i mnogo sam srećni što gradim porodicu baš sa njim. Marko se dosta promenio od kada je saznan da će postati tata. On je uvek bio divan i pažljiv prema meni, ali sada je postao definitivno posebno emotivan i pažljiv. Bukvalno pazi na svaku sitnicu, ne da mi da se cimam, mislim, ne da mi da radim ono što ne bi trebalo. Mazi me, sprema me, čuva me, jako je pažljiv i ja uživam u tome što je takav, rekla je Luna.